Veliki šef posluje pismo za drugarima, ovonedeljni vođa Kristijan Golubović pročitao je saopštenje pred svima. Veliki šef je organizovao sastanak na kom za drugari treba da izaberu po tri najpohlepnije osobe i navesti razloge za to, ali mi želimo da čujemo i vaše mišljenje, glasajte i vi za najpohlepniju osobu.